Zvezdice, uvek pričamo o duši da mi negde moramo, kako kažem, naša duša ima širu sliku. Da mi ono što znamo, to je naše znanje na osnovu onoga što smo do sada proživeli. I na osnovu toga sad možemo da donosimo neke zaključke ili da donosimo neke planove. Međutim, to je sve zasnovano na onim prošlim doživljajima, na tome, ali ovi budući ili ovi trenutni ne moraju da budu takvi isti, mogu da budu totalno drugačiji. I obično želimo i drugačiji ishod, u smislu pozitivniji. Tako da treba te neke stvari prepustiti kad nemaš, kad se mučiš oko neke odluke, prepustiš svojoj duši da jer ona zna da li si ti sposobna, zašto si ti sposobna i ne stavlja nikad pred tebe nešto zašto nisi sposoban. Ili da organizuješ ili da uradiš sam. Tako da treba imati poverenje u svoju dušu, da će ona to sve da... Ja imam i sa mojim klijentima uvek radim to da imamo svoje pomoćnike, da im ukažem na to, oni odaberu svoje pomoćnike i još plus im ukažem ko su im još pomoćnici u ovom životu, jer mi niko nije sam. Niko od nas nije sam. Znači imamo tu svoje vodiče, imamo anđele čuvare, imamo porodične svece, imamo kogo ćeš. Znači brdo ljudi oko nas, brdo bića oko nas. Pogotovo još ako imate nekog učitelja, pa još ako imate nekog učitelja ovi što su pomrli, ja ih imam jedno 3 sigurno, pa trenutno imam i Babađija iz Indijske i Sai Babe jednog i drugog, znači ja s njima idem svuda i kad mi treba pomoć, njima se obraćam, a oni su isto što i tvoja duša i ovdje za ovo se njima obraćam isto, da vam oni daju savjet. Jer moje iskustvo i moje znanje mogu da podelim sa vama, ali šta je dobro po vas, ja ne mogu da znam. Mogu da osjetim kroz gledanje u kartu ili kroz visak šta još mogu da dodam uz taj odgovor, ali oni su ti koji vam daju odgovor. Sve te u koje vi imate poverenja, kroz njih dolazi savjet vaše duše. Šta je najbolje po vas?